U Novom Sadu danas oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura 0, maksimalna dnevna 6 stepeni. Duva umeren vetar sa severozapada brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1021 milibar. Sutra će u našem gradu biti oblačno sa slabim snegom i pojačanim vetrom. Ujutru će temperatura vazduha biti 0, tokom dana do 3 stepena. Duvaće povremeno jaki udari severnog vetra brzinom do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1025 milibara. Poslednji decembarski vikend ove godine u Novom Sadu biće u znaku prvog snega koji nas očekuje sutra i jutarnjeg mraza u nedelju. Delimično razvedravanje meteorolozi očekuju od ponedeljka. Promenljivo oblačno biće i prvog januarskog dana. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od minus 5 do 2 stepena, a najviše dnevne od 1 stepen u nedelju i ponedeljak do 6 stepeni u sredu. Osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima se savetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Glavobolja i promenljivo raspoloženje su mogući kod meteoropata.